Zdravo, kako se zoveš? Lazar. Jesi prvi put u Pirotu ili si bio? I prvi put sam u Pirotu. I kakvi su prvi utisci? Pa super. Bazen? Bazen je ekstra. Voda? Voda je baš topla. Kaži mi koliko vremena treniraš? Pa ukupno 3 godine. 3 godine već. Naučio si da plivaš, jesi se takmičio? Da. Ovde je lepo, je li tako? Jeste. Da, dobro. Kako se zoveš? Lazar. Lazar, prezime? Stepanović. Ajde, da te vidim, Stepanoviću.